Ali ono što ja mogu da kažem, to je da i dalje, nažalost, ima dosta novoobolelih od karcinoma. I dalje je kod žena karcinom dojke broj 1, karcinom pluća, grlić materice je takođe prisutan, kod muškaraca je karcinom pluća, karcinom debelog creva i prostate. I dalje su to, dakle, vodeće maligne lokalizacije. A ono što primećujem, to je da je u trenutku postavljanja dijagnoze kod tih pacijenata, znači kad se otkrije, uglavnom je i odmakla bolest sa udaljenim metastazama, kada, eto, nažalost, jurimo odakle je to primarno žarište, kad se jave metastaze u jetri, onda svi mi nekako nekim snimanjima i pretragama pokušavamo da dođemo do toga šta je to što je, odakle je krenuo maligni tumor. Tačno je da screening programom koji je od 2013. za karcinom dojke uveden, mnogo ranije za karcinom grlića, upravo razlog što se zaista imamo novo obolele pacijente u nekom većem procentu nego što bi bilo možda da nema screeninga, i da to javljanje pacijenata lekarima ostavimo njima da trenutku kad osete neke tegobe, onda tek dođu, jave se lekaru, što nažalost ima i takvih slučajeva. Dakle, screeningom smo pospešili novo otkrivene, odnosno dijagnostiku novo otkrivenih karcinoma za dojku i grlić materice, što naravno i povećava taj ukupan broj od obolelih, ali opet kažem, činjenica je da se ljudi javljaju tek kada se jave ti prvi simptomi, a da nema screening programa, što opet umanjuje, da kažem, procenat za izlečenjem, jer mi stalno pričamo da je na vreme otkriti rak jako bitno, jer otkrivanjem u tom početnom stadijumu bolesti sa mnogo manje, da kažem, terapijskih procedura, terapijskih opcija, izlečenje, naravno, u većem procentu. Umiranje zavisi od stadijuma bolesti. Ukoliko su u tom četvrtom stadijumu, kada su uznapredovale bolesti, metastatske bolesti, svakako, već sam rekla da je jako teže uspostaviti kontrolu, kontrolisati ih i produžiti vreme preživljavanja. Zato je i, nažalost, smrtnost veća, jer opet se oni javljaju u toj nekoj zakasnuloj fazi. Izlečenje je bolje, naravno, tim početnim stadijumima, kada su tumori lokalni, kada je samo na tom jednom mestu, nisu se udaljile, nisu neke ćelije odlutale tamo negde gde ne bi trebalo, jer tako, po organizmu, i samim tim imamo dugoročne remisije, znači uspostavljene su jedne duge remisije, kada nema bolesti, kada je čovek, naravno, živ, zdrav, radi najnormalnije, funkcioniše najnormalnije kao svaki drugi zdrav čovek.